I gdje ste ljudi, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo igrati agar.io. Ovo je prva epizoda, pa najdemo da čekam i k s g a m i n g. Jeste, Mix Gaming. Mnogo baguje. Ajde bre, zašto mi tako baguješ? Zašto me tako nerviraš? Zašto me živciraš? Pa nemoj tako, pa nemoj više da baguješ. Dobro. A gdje će on mene da pojede? Pa može. Može da nas pojede. Evo, neću bre Mix Gaming. Pa mogu bi Mix Gaming. Mix Gaming, evo sad će doći moj brat da prisustvuje klipu, dobro, neće. Čuće, reći će samo zdravo i to je. Možda i neće. A zašto mi više koči? Evo ga, hoće da se prišunjava sve. Dobro, možemo mi samo da nastavimo sa igrom. Zatvori vrata. A ne, to. Samo kad ne bi kočilo, bilo bi super. Pokušat ću da nađem neki novi način da ne koči. A ja ovu Camtasia Studio 7 sigurno neću da brišem. Osmica, ne mogu da se registrujem na nju. Treba da se kupi, a onaj name ili key neće na osmici, a na sedmici radi. I isto pravi klipove i na jednoj i na drugoj. Ali samo mnogo su loše za igre. Vidite koliko mi koči. Koliko baguje, nekoliko koči. A neću da se delim na ovog Lorana izgleda da je. A ljudi, nema nas u top 10, a ne vjerujem da ćemo biti. Jer ja nisam neki pro za agar.io, beži pre. Este smo visine ili ti većine. Beži pre ti Tanks M8. Vidim ga u top 10, a bežite, pa bežite. Dobre. A ne. A zašto ste takvi? Svinje. Ako ti je sad. Dobre. Beži. Connecting lost. Ajdemo da refreshujemo. Mix Gaming. Ne znam, mnogo koči. Ne može ovako da se igra uopšte. Vidite koliko baguje.
a bili smo tamo dobre visine. Malo pre, ali izvinjavam se da sam podvrignuo. Nateralo me, ja se trudim da ne izvršavam te razne stvari, ali kada vas potera, već morate. Ti li kopaš tamo, bre? Sad će se ubeđujemo da li snimam ili ne snimam. Hajdemo da nastavimo. Pao mu je telefon na mog brata, ili mome bratu, građani. Ja ne pričam književni rod, književnu vrstu, ja govorim lokalni. Samo da Lama Farmin Sims 4. Ba briga me odakle si, bre. Sad ću ja da supišem GTA 5, pa beži navrzo se oko mene ko mušica za lepak. Mi se vučemo po ovoj belim poljima, kako se to kaže, kvadratićima, ko glista, ko zmija. Nit znam šta radim, nit ništa. Sljedeći put ću nekako pokušati da... Ne! Cija, ako imaš duše, Cija, ne! Pa koji ti reče mene da jedeš? Gde mi koči zbog ovoj Camtasia Studio 7, tu nam i ti smetaš. Ostavit ću vam link u opisu videa ako želite da skinete ovaj UCA browser. To je novi pretraživač. To pretraživačka, to je dovoljna asocijacija pretraživača. To je pretraživač vrlo dobar, na njemu imate na početku i Google i Mozilla, i Google i Facebook i Yahoo i Twitter i Gmail. I dodajete igrice ako želite, dodajete premium account generator, ja sam to stavio, ali ti generatori više skoro da ne rade. Samo rade 2-3 dana i to je to. Ajde prepojedi ovog zelenog, nemoj da me nerviraš. Gore, yeah! Ne, direkte, malo pre si me pojebao, pa malo pre si me pojebao. Znao da kažem malo pre si me pojebao. Izvinite. I'm so sorry. Evo ga ovaj Jelly, da nije pojao onog malo pre, teško da bi se izvukao. Der echte, ovo je neki Nemac. Neću ga pozdravimo u klip za živu glavu. Pa, fuck or bitch. Ne mogu da se podelim na tebe, ti ćeš me pojesti. Hop, tu ćeš. Franci, pa dođi ovamo, aha, ne smeš, te pokažem ja tebe.
Jo. To. Cvilnuo sam. Kako sam mislila da će me pojede. A derehte, nemoj derehte, to bre. Nema nas u top 10, pa mi nikad nećemo ni biti u top 10, ja sam to odmah znao. I pre početka ovog klipa, i šta da se radi. Želio bih da budem u top 2. U top 1 bih želila da budem. Agartub. Molim, ti imaš valjda dušu, pa imaš dušu. Nimate valjda dušu, evo ga Amu Named Cel. Evo ga prvi, pa neće on valjda mene da ima dušu. Ima dušu, ima on i dušu i gušu. I kad bi sada snimao sa nekim drugom, pa da me on samo dopunjuje, a ja cepam, pa se on podeli u mene i tako on mi skuplja masu i kad bi tako neko žela. Niko sad svako na svoju stranu, pa ni ja to ne bi niko uradio. Osmica. A nemoj da mi diraš, pa ne jedi to, ne gledaj ga. Dođi, BTS Tunisija, dođi. Bežiš. Dođi bre, pa dođi. Ko bi bio sad ja prvi, zamislite. To nije u snovima, ne može se desiti. Stani, stani, ako te pojedem, ba ne. Sad ću ja bežim. Koliki je poraz. Tu ćeš. Deri za malo da uđem u njega. A kako mi tako kradete balončiće? Sedmi je, šta te briga, iđuti. Samo me nešto zapituje i čekaj, koliko ovdje bombonice ima. Pa lomila sam zube koliko lomim ove bombonice, nemoj Agartub. Znamo da si peti, znamo, ali nemoj sad da se praviš važan pred ženama. Kako? Za malo. Malo mi je hvalilo da pojedem Alžir. A ne, nije da bro. Pa bro, ti si bro neki valjda. Tražiš brata, pa mene briga što ti tražiš brata. Pa vidiš, za razliku od tebe ja imam fanove. Sad ako, čekajte sad. Bežte bre tamo, sve se navrzli oko mene. Gledaj. Ja sam se zagledala mog brata, on mi pojede jedan deo. Što je sada ovo smor kad ste toliko mali pa ne dobijate uopšte skor i samo skupljate bombonice za džabe. Ko neka budala, pa te, da vam kažem odmah, to je kad ne znate da igrate, to se dešava. Svašta može da se desi kad ne znate da igrate. Kad ima neki pro.
Pa izvini, Anu Namecel. Jeste da si 10, ali ne mogu da ti dajem masu. Viš koliko sam mali, bre, ti mene treba da me napuniš, pa ja posle da te pojedem, pa da timujemo. On ulaže u njega. Jao. Ja sam mislio da će on dođe u mene. Ne, Vineru. Pa Viner, servis Viner. Sad ću da te rasprštim tako slatko. Jauj. Za malo. Ne. Dobro je. Ne. O, Gandav, nemoj. Ma neću. Wendy, čao Wendy. Foxy, čao Foxy. Hvala Wendy, hvala. Samo što ću te sad rasprštim. Tako slatko. Stani, pa dođi, Wendy. Tak. Lel. Nema ništa. Sada se ja rasprštim i to nam jedino prosto. Ne, kad čovjek ne zna da je ragario, on ne zna, shvatate. Kad on zna. I ne možete da nećete da delite s onim koji ne zna i koji zna. Aber Wendy, ja sam X Gaming. Hvala ti Wendy. Hvala Wendy. Wendy, ne. A daj, Dexter. Pa sad ću ja da uđem u njega, više mi je dosadno da igram. Doći, ajde neka da uđem u njega. Evo ti, kad si toliko drčan, evo ti. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro, ćao!